čestitam. Hvala. Za ovo zakucavanje posebno. Hajmo da te čujem. Ono što je Rašić pozvao prošli put pirotsku publiku, odazvali su. Zvali smo ih i lepo izgledalo večeras. Odazvali su velikom broju, što nas raduje. Nadam se da će još nastaviti da dolaze. Vjerojatno, nadam se, priredili smo jednu lepu šaljušku predstavu, atraktivni potezi, brza košarka. Ovi tvoji specijaliteti su im sad dopali. Pa nadam se, potrudio sam se. Ruku na srce, nismo očekivali da će biti ovako. Pa, šta da vam kažem, jako smo krenuli i igrali smo do sve vreme našu igru, što treniramo, što radimo i da je dalo rezultat. Čak ste ih ponizili u prvom poluvremenu, imam utisak da ste ih pustili malo da bude ozbiljnije. Evo i Mukanović hoće da se slika, dobro. Ali će morati izjavu. Pored ovakvog igrača vredi se. Da, dobro. Prvo poluvreme, u drugom ste ih pustili malo da ne bude tako velika. Trebali smo jako da igramo, da se ne prepustimo ništa slučaju. Da se držimo pod kontrolom i napravili razliku, to se samo održavali.